Je li ste su svoja dva delfina? Da, brinem se o njima, jeste. Čekaj, hajde, malo da, da. Idem sada, idem za dve nedelje, idem kod njih. Da. Na kafu. Jeste čujete? Da, da, u Majamiju. Ne, ne, ali pratim kako im je. Čekaj, možda da ti brineš se o dva delfina. Možda malo to mi priča kao da je to normalno. Kao vidi, brinem se, idem sad kod njih. Možda me samo malo da mi objasni. Jer ne znam nikoga ko je usvojio ili brine o dva delfina, iskreno, evo, među nama. Ne znam stvarno nikog. Pa ne znam, znaš kako mi. Mi smo, na primjer, miligram uopšte i kad se dešavalo da je bilo kome bila potrebna pomoć, mi smo gledali da pomognemo jako puno ljudima, porodicama, tako da smo čak tri svoja najveća koncerta koje smo imali, Banja Luku, Zenicu i Beograd, posvetili ljudima kojima je trebala pomoć i to realizovali. A zajedno sa tim, ja imam i tu neku ljubav prema životinjama i delfini su nekako, znaš kako, za delfine se kaže da oni koriste najveći kapacitet svog mozga. Oni koriste skoro 20% svog mozga i to su životinje sa izrazitim senzibilitetom i to da mogu da se brinem o neka takva dva stvorenja, to je za mene veliki kompliment. Jesi jedan zove Flipper možda? A? Jesi jedan delfin zove Flipper? Ne, ali su... Kako se zovu? Ne, Kajo i Delta. Kajo i Delta, oni su godišnje moje dece, Mije i Markusa, a to sam u stvari poklonio mojoj supruzi koja je fascinirana delfinima od malih nogu i za godišnjicu braka. E, to je to, znam da si priredio veliku zajedženju. Tako, sad je mirna sljedećih 25 godina. Čekaj, dobro, možda mi samo objasniš, pošto je zaista neobično stvar, kad se nađeš, vidiš sa tim delfinima, šta radite? O čemu pričate? Jel odete na ručak, stojite pred bazena, pričate, hraniš. Jesi kada plivao sa delfinom? Jesam. Opa, upravo me zove jedan moj. Srce posla. Učin sam iskušio zvonjavu.